Sponsor emisije Dexico Kids. Prvo kreće pitalica, ko si, šta si i šta radiš? Biće nekih pošalica, tu još možeš da se vadiš. Kod skrivenih smicalica, kada bude stari pani, gde se krije varalica? Otkriće nam lagalica. Ako hoćeš da se igraš, ja ću da te pitam nešto, al pravilo jedno ima odgovore, biraj vešto. Istina se ne smije kriti, ja ću uvek dobro znati, kad zasvetli sijalica, znaću da si lagalica. Možeš i... Ajde sad slobodni stil oduševljavanja, ajde. Deda Mraz, ide ovako priča. Deda Mraz je Bokiju javio da se priča o poklonima i snovima. To vidiš, to simbolizuje nebo sa puno zvezda. Ne daju nam kao da nešto skačemo po krevetu i da se nešto grubo igramo, pa se onda zatvorimo u sobu, pa se bude kuca. Stigao nam je najradosniji hrišćanski praznik, Božić. Najlepše uspomene na detinjstvo, svečana trpeza, porodica na okupu, sve je tu. Samo još da počne današnja božićna lagalica. Možeš i... Ajde sad slobodni stil oduševljavanja, ajde. Kako se obično radiš kad ti ispadnu tri zuba odjednom? Kažem pojeka fa. Šta? Kažem pojeka fa. Sada mi u goste dolazi Aleksej Ilić. 6 godina, hrabar, snažan, poetičan, razigran. Ma šta do, šta reći, evo, pogledaj ja vam. Pogledajte, molim vas. Aleksej, izvoli sedi, tvoja pozicija gosta u ovoj emisiji koja se zove kako? Aleksej, se zove emisije. A, ne, lagali ste. E, tako je, sedi čoveče, zauzmi mesto. Kako si? Dobro. Šta ima novo u Beogradu? Ništa meni. Ništa nema? Mislim, ne ima novo da sam presrećan što sam duhovno lagali. Presrećan? Da. Pa čekaj, daj malo nešto onda, ne možeš, presrećan si ovako, ne izlaži baš presrećan. Kad ti čovjek presrećan, možeš ovako, evo, stani ovdje pored mene, ti pokažem par caka za presrećenost. Evo ovako. Yeah! Ajde! Ajde ti! Yeah! To! Možeš i ovako. Možeš i... Ajde sad slobodni stil oduševljavanja, ajde. Kako se obično radiš kad ti ispadnu tri zuba odjednom? Kažem pojeka fa. Da? Kažem pojeka fa. Ovako. Pojeka fa! Bravo, i što ne odeš malo kod zubara, može ti pomogne kad izvadi sve odjednom. Nema šanse. Nema šanse? Ja plaćem dok sam kod zubara. A što? Šta je s tim zubarem? Jel opasan? Da. Ili ima zube? Da. Ili ima zubar zube? Da. Što je meni to fora, ej, pa tako je njemu da vadi drugima zube, što sebi ne vadi? A ovo da pređemo sad na pitanja. A što ne bi? Ajde, hoćeš ti prvo da postaješ pitanja, a ja dajem odgovor, ja? Može. Ajde, ti prvo pitanje. Neka. Ajde. Bubanj, kafe, koliko sam se puta udario? Da ja kažem koliko si puta udario? Ne, bubanj. Bubanj da kažem? Da. Koliko sam puta se udario? Pa moramo da pitamo pesmu. Kako bubanj kaže? Kako bubanj kaže? Kako bubanj kaže? Pa kako kaže? Ajde, znaš ti da sviš bubanj? Da. Kako je tu gore kod tebe? Dobro. Je dobro? Da. Ovako ja svinjam bubanj. Ajde sad. Zabavim ovu, gradim. Ajde vidim, koja je? Ovo je malo smješno. Koja je smješno? Ovo. Nikad. Što bi sad? Možem zakačio. Gde si zakačio? Ovde. A, ja rekao, idem zakačio na dugu, čovječe. Kaj je duga? To je duga, da. Ajmo stvarno da pređemo na pitanja. Hoćeš? Da. Jesi spreman? Ti mene pitaj. A ja te pitam. Kada spremaš svoju sobu, sve ostiš na svoje mesto, da li sam u pravu? Ponakav ne. Nemoj. Moraj, da ili ne? Ne.
Tačan odgovor, da li sve stvari guraš u orman? Ne. Mislim da. To volim to da lagim. Voliš malo da lagiš? Da, tako, da zapište alar. E, dobro. Ja sam prvi teo da idem na lagalić, Ana je poslala mene. Ko je Ana, ovo je tvoja sestra? Da, ona koja je bila pre mene. Nije ona, ona, ko je bila pre tebe? A da li ti zna broj Deda Mraza? Znam. Broj Deda Mraza. Ja znam. Stvarno znaš? Da. Koji je broj? Ne znaš? Ne znam. Ja sam mislio, zato što ja stvarno znam, znaš? E, tako. Halo? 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 Jeste, evo ga, pored mene. Zladek je super. Pa dva zuba su mu samo odjednom nestala, nisu tri. Pa pere zube, onako mrlja po, da, sve isto radi. Jeste imao Lego kockice? Čekaj, stani, sedi ovde kod mene, reku, da sedeš kod mene, tako. Lego kockice imao, imao je ove. Ko je imao? Aha, čekaj, Aleksej. Kaži, idi sedi na svoje mesto, što? Kaže, nema igranke, izvinjavam se. Ne, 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 pogrešili ste. Pogrešili ste, nije. Ma on je super, ma kakvi. Au, Aleksej, što? Au. Ma nek se vrati, može, aj, nek dođe. Dođe vam. Dođe, penji se. Penji se. E, ma sve je okej, ajde. Ređu ću mu ja, ajde. Ajde, zdravo, zdravo. Pripremi se. Za šta? Za istinu. Ko istinu? Ništa od poklona. Ali iskren da budem, malo sam se šalio. Ej, samo nešto da ti kažem, čoveče, slušaj me. Znaš šta je rekao? Da. Kaže, daj mu ti jedan tvoj poklon ako slučajno ti je preostao. Ali znaš šta je problem? Šta? Nema više. Da proverim. Ajde, proverimo. Ajde, ajde. A šta je onda ovo? Ko je? Ovo. Nije tu sa tvoje, pa sad, to su moji poklone, viš koliko ima tvojih tamo. Vidi, vidi da ima tamo neki poklon. Vidim. A? Ovo je kao što ja imam. Traži, traži, možda nađeš neki poklon. Hladno, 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 baš je hladno. Vruće, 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 jao što je vruće, jao, ne, ladno, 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 čekaj, opertla da mi se, vruće, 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 nije hladno, vruće, hladno, vruće, ne, hvala, pa hvataj ga čoveče. Evo ti ruke, hvala ti što si... Šta bi? Malo moj prst. Izvini, molim te, malo sam ja ojačao isto, bila kontra. Evo, ajmo levom rukom, izvini, ovako. Na desnim, da. Ajde, zdravo, vidimo se onda, čao. Ajde.